Da li će nekadašnji šef državne bezbednosti osuđen za najteže zločine Miloševićeve ere izaći iz zatvora? Odluka je na predsedniku Srbije. Nadležni sud i Ministarstvo pravde predsedniku su preporučili da odbije zahtev Radomira Markovića za pomilovanje. Kada je reč o izuzetno teškim krivičnim delima, od krivičnim delima koje i tekako utiču na javno mnjenje, na opšte stanje svesti u Srbiji, o krivičnim delima koja ukazuju na neke mračne i tamne delove naše prošlosti, moj stav će biti takav. Predsednik je apsolutno suveren u davanju pomilovanja, pa samim tim i u određivanju vremena kada će pomilovanje doneti. Ukoliko predsednik Tomislav Nikolić odbije zahtev za pomilovanje, Radomiru Markoviću ostaje mogućnost da se požali sudu na presudu kojemu je, po njegovom mišljenju, dosuđena duža kazna nego što je zakon tada dozvoljavao. To mu je preporučio savetnik predsednika Republike Oliver Antić, koji to i javno potvrđuje. Pravnici, međutim, smatraju da je Marković već dobio blažu kaznu. On je suđen po zakonu, krivičnom zakonu Srbije, koji je predviđao smrtnu kaznu. I ta kazna od 4 godine je potpuno zakonita, tako da zahtev za zakonitost nema nikakve šanse. Prema saznanjima Komisije za istraživanje ubistava novinara, Radomir Marković ima još jedno keca u rukavu, a to je 15 tajnih dosijeja, čije bi objavljivanje, kako tvrdi bivši šef DB-a, imalo veoma ozbiljne posledice po državu. Ti dosijeji su, kako komisija citira Markovića, u posjedu njegove supruge, koja to, međutim, demantuje. Ovakvi napisi nemaju nikakve veze sa istinom, sa mojim suprugom i sa mnom i objavljuju se isključivo da bi pretnjama upućenim na moj račun privolili mog supruga na nešto što se kosi sa njegovim moralnim načelima i interesom ove države. S druge strane, ja kao civil nikad nisam bila upućena u poslove mog supruga, niti sam videla, a kamoli bila u posjedu nekakvih tajnih dosijeja. Kako insider B92 izveštavao još 2008. u dosijeima koje Radomir Marković sa saradnicima izneo iz državne bezbednosti, nalaze se obaveštini podaci o liderima opozicije. Zabavljali su se u Koštuničnom kabinetu čitajući naše dosije. To je sigurno. Što se tiče tog narezanog diska, to je vrlo interesantno. To je otišlo i to je negde. Tri diska su valjda narezana. Među kojima i moj, vrlo je čudan izbor. Znam da je tu je i Koštunica, tu je i Đinđić, tu je i, mislim da je ovaj sindikat nezavisnost, ovaj Bane Čanak, mislim da je i Milovanović koji je onda vodio sindikat, onaj drugi. Prema informacijama do kojih je došao insajder, u pitanju je oko 8000 stranica dokumenata do kojih pripadnici bezbednostnih službi nikada nisu uspeli da dođu.